Jezdra je došao u Jerusalim u 5. mesecu 7. careve godine. Prvog dana prvog meseca je pošao iz Vavilona, a prvog dana 5. meseca je došao u Jerusalim, jer je nad njim bila dobra ruka njegovog Boga. Jer Jezdra je čvrsto srcem odlučio da istražuje Gospodnji zakon, da ga izvršava i da poučava u Izraelju propise i pravo. Ovo je prepis pisma koji je car Artakserks dao Jezdri, svešteniku i znalcu Svetog pisma, poznavaocu reči Gospodnjih, zapovesti i uredaba danih Izraelju. Zbog toga si poslan od cara i sedmorice njegovih savjetnika da se raspitaš o Judi i Jerusalimu, po Božijem zakonu koji ti je u ruci. Još od vremena naših očeva u grehu smo velikom sve do ovih dana. Zbog naših krivica smo bili dani mi, naši carevi i naši sveštenici u ruke careva zemaljskih, pod mač u izgnanstvo za otimačinu i sramotu sve do danas. O, Gospode, Bože Izraeljev, Ti si pravedan jer smo preostali kao ostatak danas. Evo nas pred Tobom u našim gresima i zbog toga ne možemo da stojimo pred Tobom. Sav narod se složno okupio na trgu ispred vodenih vrata. Rekli su Jezdri, znalcu Svetog pisma, da donese knjigu Mojsijevog zakona koji je Gospod zapovedio Izraelju. Sveštenik Jezdra je doneo zakon pred zbor, pred muškarce, žene i sve koji su razumeli da čuju tog prvog dana 7. meseca. Tada je Jezdra pred očima sveg naroda otvorio knjigu, jer je i bio iznad svih. A kada ju je otvorio, sav narod je ustao. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Međutim, zemlja je bila pusta i bezoblična, i tama se prostirala nad bezdanom, a Duh Božji je lebdeo nad vodama. Tada reče Bog, neka bude svetlost, i postade svetlost. Zatim reče Bog, načinimo čoveka po svom liku, da liči na nas, da bude vladar ribama morskim, pticama u vazduhu i stoci po celoj zemlji i svim gmizavcima što puze po zemlji. Još nije bilo nikakvog rastinja, niti je bilo izniklo ikakvo bilje po poljima. Gospod Bog, naime, još nije pustio kišu na zemlju, a nije bilo ni čoveka da obrađuje zemlju. Tada Gospod Bog načini čoveka od zemnog praha i udahnu mu u nosnice dah života, te posta čovek živo biće. Onda je Gospod Bog zasadio vrt na istoku, u Edenu, i u njega smestio čoveka koga je načinio. Gospod Bog je učinio da iz zemlje izrastu svakovrsna drveta primamljivog izgleda i dobra za hranu. Te drvo života i drvo poznanja dobra i zla. Gospod Bog zapovedi čoveku, sa svakog drveta u vrtu slobodno jedi, ali sa drveta poznanja dobra i zla ne smeš jesti, jer toga dana kada budeš okusio s njega, sigurno ćeš umreti. Zatim Gospod Bog reče,
nije dobro da je čovek sam. Načinit ću mu pomoćnika koji će mu priličiti. Zmija je bila lukavija od svih divljih životinja koje je stvorio Gospod Bog. Ona reče ženi, zar vam je Bog stvarno rekao da ne smete jesti ni s jednog drveta u vrtu? Zmija reče ženi, sigurno nećete umreti. Naime, zna Bog da će vam se, kad okusite njegov plod, otvoriti oči, pa ćete biti kao bogovi koji poznaju dobro i zlo. Vide žena da je drvo dobro za jelo, za oči milo i primamljivo za mudrost. Uzme ona od njegovog ploda. I pojede. Dala je i svom mužu koji je bio s njom, pa je i on jeo. Uto im se oboma otvore oči i oni shvate da su goli. Zato su spleli smokvino lišće i napravili sebi pregače. Šta si to učinila? Upita Gospod Bog ženu. Zmija me je prevarila pa sam jela, odgovori žena. Onda Gospod Bog reče, evo čovek je sada postao kao jedan od nas, znajući dobro i zlo. Stoga mu se ne sme dozvoliti da pruži ruku i uzme plod sa drveta, pa da ga pojede i živi večno. Zato ga Gospod Bog istera iz Edemskog vrta da obrađuje zemlju iz koje je i uzet. Gospod je video da je čovekova pokvarenost na zemlji velika i da je svaka namera koju čovek kuje u sebi uvek samo zlo. Gospod je požalio što je stvorio ljude na zemlji i to zaboli njegovo srce. Tada Gospod reče, istrebit ću sa lica zemlje ljude koje sam stvorio zajedno sa životinjama, gmizacima i pticama nebeskim, jer sam požalio što sam ih stvorio. Evo ja ću pustiti potopne vode na zemlju da istrebim svako živo biće pod nebom, sve što u sebi ima dah života, sve na zemlji će izginuti. Sve što je u svojim nozdravama imalo dah života, sve što je bilo na kopnu, izginulo je. Gospod je istrebio sva živa bića s lica zemlje, ljude, životinje, gmizavce i ptice na nebu. Sve njih je istrebio sa zemlje. Ostao je samo Noje i oni što su bili s njim u plovilu. Još reče Bog Noju i njegovim sinovima što su bili s njim. Ja ću se držati svog saveza s vama, te potopne vode nikada više neće uništiti sva živa bića, niti će ikad više potop pustošiti zemlju. Noevi sinovi koji su izašli iz plovila bili su Sim, Ham i Jafet. Ham je otac Hananov. Ova trojica su Noevi sinovi. Od njih je poteklo čovečanstvo koje se raširilo po celoj zemlji. Simovi sinovi, Elam, Asur, Arfaksad, Lud i Aram. Arfaksadu se pak rodio Sala, a Sali Ever. Ever, Falek, Ragav, Seruh, Nahor, Tara, Avram, to jest Avram. Gospod reče Avramu,
idi iz svoje zemlje, od svoje rodbine i doma svoga oca u zemlju koju ću ti pokazati. Učiniću od tebe veliki narod, blagosloviću te i ime ti učiniti slavnim. Ti sam ćeš biti blagoslov. Blagosloviću one koji tebe blagoslove, a prokleću onog koji tebe proklinje. Po tebi će biti blagoslovena sva plemena na zemlji. Avram je krenuo onako kako mu je rekao Gospod. Sa njim je pošao i Lot. Avramu je bilo 75 godina kada je otišao iz Harana. Avram je poveo sa sobom svoju ženu Saraju i Lota, sina svoga brata, i svu imovinu koju su stekli, zajedno sa svim slugama koje su pribavili u Haranu, te svi pođu za Hanan. Posle ovih događaja Gospod objavi svoju reč Avramu u viđenju govoreći: Ne boj se, Avrame, ja sam tvoj štit. Nagrada tvoja je veoma velika. Pošto mi nisi dao potomstvo, produži Avram, evo, jedan od slugu u mome domu će biti moj naslednik. Zatim ga Gospod izvede napolje i reče mu: Pogledaj na nebo i prebroj zvezde ako ih možeš prebrojati. Toliko će biti tvoje potomstvo. Avram poverova Gospodu i Gospod mu to uračuna u pravednost. No, Avramova žena Saraja nije Avramu rađala dece. Ona je imala sluškinju Egipćanku koja se zvala Agara. Tada je Avramova žena Saraja dovela Avramu svoju sluškinju Agaru Egipćanku i dala mu je za ženu. Avram legne sa Agarom i ona zatrudni. Kada je videla da je zatrudnela, s prezirom je gledala na svoju gospodaricu. Saraja tada reče Avramu: Tvoja je krivica što mi se nanosi ova nepravda. Predala sam svoju sluškinju u tvoj zagrljalj, ali otkako je opazila da je zatrudnela, počela je s prezirom da gleda na mene. Neka Gospod presudi ko je od nas dvoje kriv. Avram odgovori Saraji: Evo, tvoja sluškinja je u tvojoj vlasti. Kako ti se čini da je dobro, tako postupi prema njoj. Saraja poče tako zlostavljati Agaru da je ova pobegla od nje. No anđeo Gospodnji je nađe kod izvora, što je na putu za Sur. Tada joj anđeo Gospodnji reče: Vrati se svojoj gospodarici i pokori joj se. Anđeo Gospodnji joj uz to reče: Veoma ću umnožiti tvoje potomstvo tako da se neće moći prebrojati. Agara je Avramu rodila sina. Avram je sinu koga mu je Agara rodila dao ime Ismailo. Kada je Avramu bilo 99 godina, ukazao mu se Gospod i rekao mu: Ja sam Bog svemoćni, po mojoj volji živi i budi besprekoran. I nećeš se više zvati Avram, nego će ti Avraam biti ime, jer sam te učinio ocem mnogih naroda. Savez svoj, savez večni, sklapam između sebe i tebe i između tvog potomstva posle tebe kroz sva pokolenja. Ja ću biti Bog tebi i tvome potomstvu posle tebe.
Još reče Bog Avramu, a Saraju svoju ženu nećeš više zvati Saraja. Ime će joj biti Sara. Nju ću blagosloviti, šta više od nje ću ti dati sina. Ja ću je blagosloviti te će postati majka narodima i carevi će naroda od nje poteći. Sara je zatrudnela i rodila Avramu sina u njegovoj starosti, u vreme kad je Bog rekao. Svome sinu koga mu je rodila Sara, Avram je dao ime Isak. Dete je raslo i bilo odbijeno od dojenja. Tog istog dana kad je Isak bio odbijen od dojenja, Avram je napravio veliku gozbu. Tek Sara opazi da se sin Agare Egipćanke koga je ova rodila Avramu, podsmeva Isaku. Ona reče Avramu, poteraj tu sluškinju i njenog sina, jer sin sluškinje neće deliti nasljedstvo s mojim sinom Isakom. Avramu je ovo teško palo, jer je i Ismailo bio njegov sin. Ali Bog reče Avramu, ne uzbuđuj se zbog dečaka i sluškinje. Poslušaj sve što ti je Sara rekla, jer će se tvoje potomstvo nastaviti preko Isaka. Ipak, i od sina tvoje sluškinje podići ću narod zato što je tvoj potomak. Rano ujutru je Avram uzeo hleba i mešinu s vodom te ih dao Agari. Onda je to stavio na njena ramena, pa ju je zajedno s dečakom otpremio. Šmajl. Ona je otišla. I tumarala po Birsavejskoj pustinji. Kada je nestalo vode iz mešine, odnela je dečaka pod jedan žbun. A sama otišla iz sela malo dalje, toliko koliko se lukom i strelom može dobaciti. Govorila je u sebi, neću da gledam kako mi dete umire. Sela je tamo i zajecala. Ali Bog je čuo dečakov glas. Anđeo je Boži pozvao Agaru s neba, govoreći joj, šta te muči, Agaro? Ne boj se, jer je Bog čuo vapaj dečakov tamo gde leži. Ustani, uzmi dečaka za ruku i podigni ga, jer će od njega podići veliki narod. Tada joj Bog otvori oči, te ona opazi izvor. Otišla je, napunila mešinu vodom i napojila dečaka. Bog je bio s dečakom. Odrastao je i živeo u pustinji i postao vešt u lovu lukom i strelom. Ha ha ha.
Posle ovih događaja, Bog je iskušao Avrama. Bog ga zovnu. Avrame, evo me, odazva se Avram. Bog mu onda reče, uzmi svoga sina Isaka, tvoga jedinca koga voliš, i pođi s njim u zemlju Moriju. Pa ga prinesi kao žrtvu svespalnicu na brdu koje ću ti pokazati. Ustane Avraam u rano jutro i osamari magarca. Sa sobom je poveo dva momka i svoga sina Isaka. I pošto je nasekao drva za svespalnicu, digao se i krenuo na mesto koje mu je Bog rekao. Trećega dana Avraam podigne pogled i izdaleka ugleda ono mesto. Avraam reče momcima, vi ostanite ovde s magarcem, a ja i dečak idemo gore. Kad se pomolimo, vratit ćemo se k vama. Avraam uzme drva za žrtvu svespalnicu, natovari ih na svoga sina Isaka, a sam je poneo vatru i nož. Onda su obojica krenula. Isak reče svome ocu Avraamu, oče. Avraam se odazva, evo me sine. Isak mu reče, evo, tu su vatra i drva, ali gde je jagnje za žrtvu svespalnicu? Avraam odgovori, Bog će se postarati za jagnje za žrtvu svespalnicu, sine moj. Tako njih dvojica nastave put. Kad su stigli na mesto za koje im je Bog rekao, Avraam podigne žrtvenik, naslaže drva, pa sveže svoga sina Isaka i položi ga na žrtvenik povrh drva. Tad Avraam uze nož da zakolje svoga sina. Ali anđeo gospodnji ga pozva s neba i reče mu, Avraame, Avraame! On odgovori, evo me. Anđeo gospodnji reče, ne diži ruku na dečaka, niti mu šta čini. Sad znam da se bojiš Boga, jer mi nisi uskratio ni svoga sina jedinca. Avraam se obazre i gle, iza njega ovan, zapleli mu se rogovi u grmlje. Avraam priđe i uzme ovna, pa ga prinese na žrtvu svespalnicu umesto svoga sina. Anđeo gospodnji po drugi put pozva Avraama s neba i reče mu, zaklinjem se samim sobom, govori gospod, pošto si to učinio i nisi uskratio svoga sina jedinca, obilno ću te blagosloviti i tvoje ću potomstvo umnožiti, te će biti brojno kao zvezde na nebu i kao pesak na morskoj obali. Tvoje će potomstvo osvajati vrata svojih neprijatelja. Zato što si poslušao moj glas, svi će narodi na zemlji biti blagosloveni preko tvog potomstva. Avraam je svu svoju imovinu ostavio Isaku.
Onda je izdahnuo i umro u dubokoj starosti, star i sit života, te se pridružio svojim precima. Isaku je bilo 40 godina kada se oženio Revekom, ćerkom Aramejca Vatuila iz Padan Arama, a sestrom Aramejca Lavana. Isak se pomolio Gospodu za svoju ženu jer je bila nerotkinja. Gospod mu je uslišio molitvu, te je njegova žena Reveka zatrudnela. Kada je došlo vreme da rodi, ispostavi se da su dva blizanca u njenoj utrubi. Kad su dečaci odrasli, Isav postane vrstan lovac, čovek pustare. Jakov je bio miran čovek koji je provodio vreme u šatorima. Bog mu reče, tvoje ime je Jakov, ali se nećeš više zvati Jakov, nego će ti ime biti Izrael. Tako ga je nazvao Izrael. Još mu reče Bog, ja sam Bog svemoćni, budi rodan i množi se. Od tebe će nastati narod i zbor naroda, i od tebe će carevi proisteći. Izrael je Josifa voleo više od svih svojih sinova, jer mu se ovaj rodio pod starost. Zato mu je napravio dugačku odoru s rukavima. Njegova braća su primetila da ga njihov otac više voli nego li jednog od njih, pa su ga toliko zamrzili da nisu mogli ni da ga pozdrave. Jednom je Josif usnio sam i ispričao ga svojoj braći zbog čega su ga oni još više zamrzeli. Poslušajte, molim vas, rekao je Josif, san koji sam usnio. Vezujemo mi žito u snoplje na sred polja. Kad se najedno moj snop digne i uspravi, u to se vaši snopovi okupe oko moga snopa i duboko mu se poklone. Njegova braća mu rekoše, da ne misliš da se zacariš nad nama, da nećeš možda da vladaš nad nama. Zbog njegovih snova i zbog njegovih reči su ga još više zamrzili. Josif je usnio još jedan san i ispričao ga svoje braći. Evo, usnio sam još jedan san. Sunce, mesec i 11 zvezda duboko su mi se poklonili. Njegova braća su mu zavidela, ali je njegov otac držao celu stvar na umu. Jednom Josifova braća odu da čuvaju ovce svoga oca kod Sihema. Izrael reče Josifu, ne čuvaju li tvoja braća ovce kod Sihema? Hajde da te pošaljem k njima. Dobro, odgovor Josif. Otac mu onda reče, idi i vidi je li sve u redu s svojom braćom i ovcama, pa mi javi. Tako ga je poslao iz Hevronske doline. Josif krene za svojom braćom i nađe ih kod Dotana. Ugledali su ga iz daljine, no pre nego što im se približio, oni se dogovore da ga ubiju. Rekli su jedan drugome, evo stiže onaj sanjar. Hajde sada ga ubijemo i da ga bacimo u neku jamu. Reći ćemo da ga je proždrla divlja zver, onda ćemo videti šta će biti od njegovih snova. Kad je Josif stigao k njima, oni svuku njegovu odoru, onu ukrašenu odoru koja je bila na njemu, pa ga zgrabe i bace u jamu. Jama je bila prazna, nije bilo vode u njoj. Zatim su seli da jedu. U to podignu pogled i ugledaju karavan Ismailjaca kako dolazi iz Galada.
Njihove kamile su nosile mirišljavu smolu, melem i smirnu. Išli su u Egipat. Tada Juda reče, kakvu ćemo korist imati ako ubijemo našeg brata i prikrijemo njegovo ubistvo? Hajde da ga prodamo Ismailcima, tako nećemo podići ruke na njega, jer on je ipak naš brat, naša krv. Njegova braća ga poslušaše. I kad su tu prolazili neki madijanski trgovci, oni izvuku Josefa iz jame i prodaju ga Ismailcima za 20 srebrnjaka, koji ga potom odvedu u Egipat. Zatim uzmu ukrašenu odoru i donesu je svome ocu. Rekli su mu, našli smo ovo, pogledaj da li je ovo odora tvoga sina ili nije. Jakov je prepoznao odoru pa je rekao, to je odora moga sina. Proždrala ga je divlja zver. Nema sumnje, Josif je rasrgnut na komade. Svi njegovi sinovi i sve njegove ćerke su se trudili da ga uteše, ali on je odbijao da ga uteše. Govorio je, ne, u žalosti ću sići k svome sinu u svet mrtvih. Tako je njegov otac naricao za njim. Josifa su doveli u Egipat, gde ga je od Ismailjaca koji su ga tamo odveli kupio Egipćanin Petefrije, faraonov dvoranin i zapovednik njegove straže. Njegov gospodar je video da je Gospod s Josifom i da mu Gospod daje uspeh u svemu što radi. Tako je Josif zadobio njegovu naklonost, pa ga je postavio za upravitelja svoga doma i poverio mu svu svoju imovinu. Tako je sve što je imao prepustio Josifovoj brizi, tako da nije brinuo ni za šta, osim za hranu koju je jeo. A Josif je bio stasit i naočit mladić. Posle nekog vremena žena njegovog gospodara baci oko na Josifa pa mu reče, lezi sa mnom. Tako je nagovarala Josifa iz dana u dan, ali on nije pristajao ni da legne s njom, ni da bude blizu nje. Jednog dana Josif uđe u kuću da radi svoj posao. U kući nije bilo nikoga od sluga. Ona tada zgrabi njegovo grtač i reče mu, lezi sa mnom. No Josif ostavi grtač u njenoj ruci te pobegne izjurivši napolje. Ona pozva sluge i reče im, gledajte, Jevrejina nam je doveo da nas ismeva. Došao je tu da legne sa mnom, ali sam ja počela da vičem iz sveg glasa. Kada je njegov gospodar čuo priču svoje žene koja mu je rekla, eto tako je sa mnom postupio tvoj rob, razgnevio se. Tada gospodar zgrabi Josifa i baci ga u tamnicu, tamo gde su bili zatvoreni carski zatvorenici. Posle dve pune godine, faraon je sanjao san. Ujutro je faraon bio uznemiren, pa je pozvao sve egipatske gatare i mudrace. Faraon im je ispričao svoje snove, ali nikomu ih nije mogao protumačiti. Tada glavni peharnik reče faraonu, seti se danas mojih pogrešaka. Kada se ono faraon razljutio na svoje sluge, pa je bacio mene i glavnog pekara u pritvor u kući zapovednika straže. Jedne noći smo obojica usnuli po san i svaki san je imao svoje značenje. Tamo je sa nama bio jedan mladić, Jevrejin, rob zapovednika glavne straže. Mi smo mu ispričali naše snove, a on je protumačio i moj i njegov san. Desilo se baš onako kako nam ih je protumačio. Ja sam bio vraćen u službu,
a onoga su obesili. Faraon odmah pošalje po Josifa. Te su ga žurno izveli iz tamnice. Nakon što se obrijao i obukao novu odeću, izašao je pred faraona. Faraon reče Josifu: "Usnio sam san, ali ga niko ne može protumačiti. Čuo sam da se priča o tebi da možeš da protumačiš san čim ga čuješ." Faraon reče Josifu: "Sanjao sam da stojim na obali reke Nil, kad iz Nila izađe sedam debelih i lepih krava. Pasle su među trskom, ali tada za njima izađe sedam drugih krava, jadnih, mršavih i veoma ružnih. U celoj egipatskoj zemlji nisam video tako ružnih krava. Zatim sam u snu video kako je na jednoj stabljici izraslo sedam klasova punih i jedrih. Ali posle njih izraste sedam suvih, šturih i istočnim vetrom opaljenih klasova. Ti šturi klasovi proždru onih sedam dobrih klasova. Ispričao sam ovo igatarima, ali niko nije znao da mi odgovori." Dolazi, evo, sedam godina velikog obilja za ceo Egipat. Posle njih će doći sedam godina gladi kada će se zaboraviti sve izobilje u Egiptu, jer će glad opustošiti zemlju. A to što se faraonov san ponovio, znači da se Bog čvrsto odlučio na to i da će to ubrzo i učiniti. Zatim faraon reče Josifu: "Budući da ti je Bog obznanio sve ovo, nema nikoga ko je tako razborit i mudar kao što si ti. Evo, postavljam te na celom egipatskom zemljom", reče faraon. Tada je faraon skinuo pečatni prsten sa svoje ruke i stavio ga na Josifov prst. Zatim ga je obukao u ruho od najboljeg lana, a oko vrata mu je stavio zlatan lanac. Tokom sedam rodnih godina zemlja je obilno rađala. Žita koje je Josif prikupio bilo je mnogo kao peska u moru, tako da ga je prestao meriti. Nije mu naime bilo mere. Kada se navršilo onih sedam godina obilja koje su nastale u Egiptu, počele su da nastupaju godine gladi, baš kako je Josif i rekao. U svim zemljama je bilo gladi, ali i u celom Egiptu bilo hleba. A kad je glad zadesila i Egipat, narod zavapi faraonu za hleb. Tada faraon reče svim Egipćanima: "Idite k Josifu i učinite kako vam on kaže." Celi svet je dolazio Josifu u Egipat da kupuje žito, jer je glad bila žestoka po celom svetu. Sinovi Izraeljevi su bili među onima koji su došli da kupe žito, jer je glad vladala i u Hananskoj zemlji. Josif je prepoznao svoju braću čim ih je video, ali se prema njima držao kao stranac, te im se oštro obratio: "Odakle ste došli?" Oni odgovore: "Iz Hananske zemlje došli smo da kupimo hranu." Josif je naime prepoznao svoju braću, ali oni njega nisu prepoznali. Tada se Josif setio svojih snova koje je sanjao o njima, pa im je rekao: "Vi ste uhode. Došli ste da izvidite gde je zemlja najslabija." Oni odgovoriše: "Ne, gospodaru, tvoje sluge su došle da kupe hrane. Svi mi smo sinovi jednog čoveka. Tvoje sluge su pošteni ljudi, a ne uhode." No, Josif im je ponovo rekao: "Onako je kako sam rekao, vi ste uhode. Ovako ću vas proveriti. Tako mi faraona, nećete otići odavde ako ovamo ne dođe vaš najmlađi brat."
Ako ste pošteni, neka jedan od vas, braće, ostane u zatvoru. Vi ostali idite i odnesite žito svojim izgladnenim porodicama. Potom dovedite svog najmlađeg brata da se potvrdi istinitost vaših reči, te da ne umrete. Tako su i učinili. Oni nisu znali da ih Josif razume, jer je govorio s njima preko prevodioca. No, u prenoćištu jedan od njih otvori svoju vreću da nahrani svog magarca i ugleda svoj novac kako odozgo stoji u vreći. Tada ovaj reče svojoj braći: "Moj novac je vraćen, evo, tu je u mojoj vreći." Njima se oduzme srce. Tresući se, pitali su jedan drugoga: "Šta nam je to Bog uradio?" Kad su došli k svome ocu Jakovu u Hanan, ispričali su mu sve što im se desilo. Rekli su mu: "Čovek koji je gospodar zemlje je grubo govorio s nama i optužio nas je da smo uhode." Njihov otac Izrael im reče: "Kad je tako, učinite ovo. Ponesite u svoje torbe najbolje proizvode zemlje pa odnesite na dar onom čoveku. Malo melema, malo meda i začina, te nešto smirne, pistacije i badema." "Povedite i svoga brata, pa se spremite i vratite se onom čoveku. Neka Bog svemoćni učini da vam se onaj čovek smiluje, te vam pusti i drugog brata i Venijamina. Ako treba da ostanem bez dece, neka ostanem." Tako oni uzmu dar i dvostruko više novca, te povedu Venijamina. Onda se spreme i odu u Egipat, pa stupe pred Josifa. Kad je Josif došao u kuću, oni mu donesu darove koje su poneli sa sobom i poklone mu se do zemlje. Josif ih je upitao za zdravlje i nastavio: "A je li zdrav vaš stari otac o kome ste mi govorili? Da li je još živ?" "Tvoj sluga, naš otac, još uvek je živ i u dobrom je zdravlju," odgovore oni i duboko mu se poklone. Podigavši pogled, Josif opazi svog brata Venijamina, sina svoje majke, pa upita: "Da li je ovo vaš najmlađi brat o kome ste mi pričali?" Onda doda: "Neka ti Bog podari milost, sine moj." Josif je zatim rekao svojoj braći: "Priđite k meni." Kad su prišli, rekao im je: "Ja sam vaš brat Josif, koga ste prodali u Egipat." "No, sada se nemojte žalostiti i gneviti na sebe što ste me prodali ovde. Bog me je, naime, poslao pred vas da vas održi u životu. Već su 2 godine od kako je glad u zemlji, a još 5 godina neće biti ni oranja ni žetve. Bog me je poslao pred vas da vam sačuvam potomstvo na zemlji i da vas održim u životu velikim izbavljenjem. Stoga, niste me vi ovde poslali, nego Bog. On me je postavio faraonu za glavnog savetnika, za upravitelja celog njegovog doma, te za gospodara nad celim Egiptom. Zato se brzo vratite mome ocu pa mu recite: tvoj sin Josif ti poručuje, Bog me je postavio za gospodara nad celim Egiptom, zato dođi k meni, ne oklevaj." Josif je naselio svoga oca i svoju braću i dao im posed u najboljem delu egipatske zemlje, u Ramesovoj krajini, kao što je faraon naredio. Izrael se nastanio u Egiptu, u Gosenskom kraju. Tu su stekli vlasništvo nad zemljom, bili su plodni i veoma su se umnožili. Potom Josif umre, a umru i njegova braća i sav onaj naraštaj. Tada je nad Egiptom zavladao novi car koji nije poznavao Josifa.
On je rekao svome narodu: evo, izraelski narod je postao brojniji i moćniji od nas. Hajde da postupimo mudro s njima, da ne bi postali još brojniji. Inače, ako izbije rat, oni će se udružiti s našim neprijateljima i zaratiti protiv nas, te napustiti zemlju. Stoga postave nad njima nadglednike da ih tlače prinudnim radom. Oni su faraonu izgradili gradove, skladišta, Pitom i Ramesu. Ali što su ih više tlačili? Izraelci su bivali još brojniji i napredniji, tako da su se Egipćani užasnuli od njih. Zato su ih Egipćani terali na ropski rad. Tada je faraon naredio celom narodu: svako muško dete koje se rodi Jevrejima, neka se baci u Nil, a ženska deca neka se ostave u životu. U to vreme, neki čovek iz Levijevog plemena ode i oženi jednu devojku iz istog plemena. Žena začne i rodi sina. Videvši da je lep, krila ga je 3 meseca. Kad više nije mogla da ga krije, uzela je košaru od papirusove trske, oblepila je smolom i katranom, stavila dečaka u nju i položila je u trsku kraj Nila. Njegova sestra je stala podalje da vidi šta će se desiti s njim. No, u Nil siđe faraonova ćerka da se okupa, dok su njene pratilje šetale uz obalu Nila. Uto spazi košaru u trsci, pa pošalje sluškinju da je donese. Otvoriši je, ugleda dete. Dečak je plakao. Sažalivši se nad njim, reče: ovo je jedno od jevrejske dece. Onda njegova sestra upita faraonovu ćerku: hoćeš li da odem i potražim ti dojilju među jevrejkama da ti doji dete? Idi, reče joj faraonova ćerka. Devojka ode i pozove detetovu majku. Faraonova ćerka joj reče: uzmi ovo dete i odgoji mi ga, a ja ću ti plaćati. Tako je žena uzela dete i odgojila ga. Kad je dečak porastao, odvela ga je faraonovoj ćerki, koja ga je posinila. Dala mu je ime Mojsije, rekavši: zato što sam ga izvadila iz vode. Jednog dana, kad je Mojsije odrastao, ode on među svoje sunarodnike i vide njihov mukotrpni rad. Tada je video da jedan Egipćanin tuče jednog Jevrejina, jednog od njegovih sunarodnika. Mojsije se obazre oko sebe i kad je video da nema nikoga, smrtno udari Egipćanina i sakrije ga u pesak. Kad je faraon ovo čuo, hteo je da pogubi Mojsija, ali Mojsije pobegne od faraona i skloni se u Madijansku zemlju. Tamo je seo kod jednog bunara. Posle mnogo vremena umre egipatski car. Izraelci su stenjali pod ropstvom. Ipak, iz ropstva se njihov vapaj uzdigao do Boga. Gospod je čuo njihove uzdisaje i setio se svoga saveza sa Avraamom, Isakom i Jakovom. Bog je pogledao na Izraelce i prepoznao ih. Jednom je Mojsije čuvao ovce Jotora, svoga tasta, madijanskog sveštenika. Goneći stado po pustari, dođe do Božije gore, do Horiba. Tu mu se ukaže anđeo gospodnje u plamtećem ognju iz jednog grma. Pogleda on, kad ono grm gori, ali ne sagoreva. Kad je gospod video da prilazi da osmotri, Boga zovne iz grma: Mojsije, Mojsije.
Evo me, odazva se Mojsije. Anauna. Bog mu reče, ne prilazi ovamo. Izuj obuću sa svojih nogu, jer je mesto na kome stojiš sveto tlo. On nastavi. Ja sam Bog tvoga oca, Bog Avraamov, Bog Isakov i Bog Jakovljev. Mojsije na to zakloni svoje lice jer se bojao da gleda u Boga. Gospod mu opet reče, uistinu sam video nevolje moga naroda u Egiptu i čuo njegov vapaj zbog njegovih tlačitelja. Poznate su mi njegove muke. A sad, hajde da te pošaljem k Faraonu da izvedeš moj narod, Izraeljce iz Egipta. Mojsije reče Bogu, ko sam ja da idem pred Faraona i da izvedem Izraeljce iz Egipta? Mojsije upita Boga, ako odem Izraeljcima i kažem im, Bog vaših otaca me je poslao k vama, šta da im kažem ako me upitaju? Kako mu je ime? Ja sam onaj koji jesam. Odgovori Bog Mojsiju i nastavi. Ovako kaže Izraeljcima. Ja jesam, me je poslao k vama. Ali Mojsije odgovori. A šta ako mi ne poveruju i ne poslušaju me? Šta ako kažu, Gospod ti se nije ukazao? Gospod ga upita. Šta je to u tvojoj ruci? Štap, odgovori ovaj. Bog mu reče, baci ga na zemlju. Mojsije baci štap na zemlju i ovaj se pretvori u zmiju. Mojsije ustukne od nje. Gospod reče Mojsiju, pruži ruku i uhvati je za rep. Mojsije pruži ruku i uhvati je za rep, a ona se opet pretvori u štap u njegovoj ruci. Eto, tako će poverovati da ti se ukazao Gospod Bog njihovih otaca, Bog Avraamov, Bog Isakov i Bog Jakovljev. Ali Mojsije reče Gospodu, oprosti, Gospode, ali ja nisam reči čovek. Nisam bio ni ranije, a nisam ni sad dogovoriš svome sluzi. Sporo govorim, a jezik mi se zapetlja. Mojsije reče, molim te, Gospode, pošalji nekog drugog. Gospod se na to razgnevi na Mojsija pa mu reče, nije li Aron Levit tvoj brat? Znam da je on veoma rečit. Evo, on ti upravo izlazi u susret. Kad te bude video, srca će ti se obradovati. On će govoriti narodu umesto tebe. On će ti biti umesto usta, a ti ćeš njemu biti umesto Boga. Gospod reče Mojsiju, kad se vratiš u Egipat, gledaj da pred Faraonom učiniš sva čudesa za koja sam ti dao moć. Ipak, ja ću otvrdnuti njegovo srce, tako da neće pustiti narod da ode. Nakon toga, Mojsije i Aron odu k Faraonu i reknu mu, govori Gospod, Bog Izraeljev. Pusti moj narod da ode i u moju čast proslavi praznik u pustinji. Ali Faraon odgovori, ko je taj Gospod pa da poslušam šta on kaže i da pustim Izraeljce da odu? Ja to Gospoda ne znam, a niti ću pustiti Izraeljce da odu. Bog Jevreja se sreo s nama, odgovore oni. Zato nas pusti da odemo 3 dana hoda u pustinju i prinesemo žrtvu Gospodu Bogu svojemu, da nas ne udari pomorom ili mačem. Na to egipatski car reče, Mojsije i Arone,
Zašto odvraćate narod od njegovog posla? Vratite se svome poslu. Tog istog dana faraon naredi upravnicima i nadzornicima. Naterajte taj svet da još teže radi. Kad budu radili, neće obraćati pažnju na izmišljotine. Mojsije se obrati Gospodu i reče: O Gospode, zašto si uvalio u nevolju ovaj narod? Zašto si me poslao? Otkako sam stupio pred faraona da govorim u tvoje ime, on sve gore postupa s ovim narodom, a ti ništa ne činiš da izbaviš svoj narod. Tada Gospod reče Mojsiju: Sada ćeš videti šta ću učiniti faraonu. Moja moćna ruka će ga naterati da pusti Izraelce. Moja moćna ruka će ga naterati da ih istera iz svoje zemlje. A još sam čuo i uzdisanje Izraeljaca koje Egipćani drže u ropstvu, pa sam se setio svoga saveza. Ja ću pak otvrdnuti faraonovo srce i izvesti mnogo svojih znakova i čuda u Egiptu, pošto vas faraon neće poslušati. Ja ću zamahnuti svojom rukom na Egipat i udariti ga velikim kaznama, pa ću izvesti svoje čete, svoj narod, Izraeljce iz Egipta. Kad pružim svoju ruku na Egipat i izvedem Izraeljce iz njihove sredine, Egipćani će znati da sam ja Gospod. Gospod reče Mojsiju: Dovešću još jednu pošast na faraona i na Egipat. Posle toga će vas pustiti da idete odavde. I ne samo da će vas pustiti, iznaće vas odavde. Recite ovo svoj zajednici Izraelskoj: 10. dana ovog meseca neka svako nabavi po jagnje za svoju porodicu, jedno po domaćinstvu. Zatim, neka uzmu nešto krvi i poškrope njome oba dovratka i nadvratni kuće u koje će se jagnje jesti. Te iste noći, neka jedu meso pečeno na vatri, sa beskvasnim hlebom i gorkim zeljem. A ovako ćete ga jesti, opasanog struka, sa obućom na nogama i štapom u ruci. Ješćete ga u žurbi, to je Paska Gospodnja. Jer te ću noći proći egipatskom zemljom i pobiti sve prvence u Egiptu, kako ljude, tako životinje. Ja sam Gospod i ja ću kazniti sve egipatske bogove. A krv neka vam služi kao znak na kućama u kojima živite. Kad budem opazio krv, proći ću mimo vas. Tako da vas neće zadesiti zatirući pomor kad budem udario egipatsku zemlju. A u ponoć Gospod pobije sve prvence u egipatskoj zemlji. Od faraonovog prvenca koji sedi na prestolu do prvenca zatvorenika u tamnici, a tako i prvinu stoke. Faraon se probudio te noći, kao i svi njegovi dvorani, jer se glasan lelek otegnuo Egiptom. Naime, nije bilo kuće u kojoj nije bilo mrtvaca. Iste noći je faraon pozvao Mojsija i Arona i rekao im: Ustajte i odlazite od mog naroda i vi, Izraeljci, idite i služite Gospodu kako ste zahtevali. Povedite svoju sitnu i krupnu stoku kako ste tražili i idite. Pa i mene blagoslovite. Izraelci su u Egiptu proveli ukupno 430 godina. A kad se navršilo 430 godina, na sam taj dan, sve čete Gospodnje su izašle iz egipatske zemlje. Mojsije reče narodu:
Pamtite ovaj dan u koji ste izašli iz Egipta, iz kuće ropstva, jer vas je Gospod snažnom rukom izveo odande. Hleb s kvascem neka se ne jede. A kad je Faraon pustio narod da ide, Gospod ih nije poveo putem koji vodi u Filistejsku zemlju, iako je onuda bilo bliže. Gospod je naime rekao, kad narod vidi ratovanje, mogao bi da se predomisli i vrati u Egipat. Zato ih je poveo zaobilaznim putem kroz pustinju prema Crvenom moru. Izraelci su otišli iz Egipta u punoj ratnoj spremi. Gospod je išao pred njima danju u stubu od oblaka da im pokazuje put, a noću u stubu od ognja da im osvetljava put, da bi mogli da putuju i danju i noću. Gospod reče Mojsiju, reci Izraelcima neka se vrate i utabore pred Pi-Hahirotom između Migdola i mora. Nasuprot Vel Sefona, utaborite se nasuprot ovom mestu uz more. Faraon će reći, Izraelci besciljno tumaraju zemljom, opkolila ih je pustinja. Kad su egipatskog cara izvestili da je narod pobegao, faraon i njegovi dvorani se predomisle o narodu i rekoše, šta to učinismo? Pustili smo Izraelce i oni nam neće više robovati. Zato je upregnuo svoja bojna kola i poveo svoju vojsku sa sobom. Egipćani su se dali u poteru za njima sa svim faraonovim konjima, bojnim kolima, konjanicima i vojskom i konačno i stigli kod Pi-Hahirota nasuprot Belsefona. Kad se faraon približio, Izraelci su se osvrnuli i opazili da su im Egipćani za petama. U velikom strahu Izraelci zavape Gospodu. Onda rekoše Mojsiju, zar u Egiptu nije bilo grobova, nego si nas doveo tu u pustinju da pomremo? Šta je trebalo da nas izvodiš iz Egipta? Nismo li ti ovo govorili i u Egiptu? Idi od nas, neka služimo Egipćanima. Jer bolje nam je da robujemo Egipćanima, nego da pomremo u pustinji. Ali Mojsije odgovori narodu, ne bojte se, ostanite na svom mestu pa ćete videti šta će Gospod učiniti da vas spase danas. Naime, Egipćane koje danas vidite, nikada više nećete videti. Gospod će se boriti za vas. Budite spokojni. Gospod upita Mojsija, zašto vapiš k meni? Reci Izraelcima da krenu na put, a ti podigni svoj štab, ispruži svoju ruku nad morem i razdeli ga na dvoje, da Izraelci mogu da prođu sred mora po suvom. Mojsije ispruži svoju ruku nad morem, a Gospod pošalje jak istočni vetar koji je uzbijao vodu cele noći, učinivši da se more isuši. Voda se podelila, pa su Izraelci hodali posred mora po suvom dnu. Voda im je stajala kao zid s desne i leve strane. Tada se Egipćani sa svim faraonovim konjima, bojnim kolima i konjanicima spuste u more i počnu da ih gone. Gospod reče Mojsiju, ispruži ruku nad morem da se voda vrati na Egipćane, na njihova bojna kola i konjanike. Voda se vratila i potopila bojna kola i konjanike, svu faraonovu vojsku koja je bila krenula za Izraelcima u more. Ni jedan od njih nije preživeo. Tog dana je Gospod izbavio Izraelce iz ruku Egipćana, a Izraelci su videli mrtve Egipćane na morskoj obali. Kad su Izraelci videli veliku silu koju je Gospod pokazao nad Egipćanima, narod se pobojao Gospoda, pa su poverovali Gospodu i njegovom sluzi Mojsiju.
15. dana drugog meseca nakon izlaska iz Egipta, cela izraelska zajednica ode iz Elima i dođe u pustinju Sin, koja se nalazi između Elima i Sinaja. U pustinji je cela izraelska zajednica počela da gunđa protiv Mojsija i Arona. Izraelci su im govorili, eda smo samo pomrli od gospodnje ruke u Egiptu. Tamo smo sedeli oko lonaca s mesom i jeli hleba do mile volje, a vi ste nas doveli u ovu pustinju da pomrlite glađu sav ovaj zbor. Mojsije i Aron rekoše svim Izraelcima, uveče ćete uvideti da vas je gospod izveo iz Egipta, a ujutru ćete videti gospodnju slavu, jer je gospod čuo kako se gunđali protiv njega. Ko smo mi da gunđate protiv nas? Mojsije produži, uveče će vam gospod dati da jedete mesa, a ujutru hleba do mile volje, jer je gospod čuo kako mu prigovarate. Vi, naime, ne gunđate protiv nas, nego protiv gospoda. Uveče dolete prepelice i prekriju tabor. A ujutru je rosa bila svuda oko tabora. Kad se sloj rose digao, površina pustinje je bila pokrivena nečim sitnim, pahuljastim, sličnim mrazu po zemlji. Videvši to, Izraelci su pitali jedni druge, šta je ovo? Jer nisu znali šta je to. Mojsije im reče, to je hleb koji vam je gospod dao za hranu. Ovo vam je gospod zapovedio. Skupite onoliko koliko je svakome dovoljno za hranu. Uzmite po gomer za svakog člana u svome šatoru. Izraelci tako i učine. Neki su skupili više, neki manje. Cela izraelska zajednica je krenula dalje iz pustinje Sin, putujući od postaje do postaje, kako je gospod zapovedio. Utaborili su se kod Rafidina, ali tamo nije bilo vode da narod pije. Tada je narod počeo da se svađa s Mojsijem, govoreći, daj nam da pijemo vode. Mojsije im odgovori, zašto se sa mnom svađate? Zašto iskušavate gospoda? Narod je bio žedan, pa je gunđao protiv Mojsija. Rekli su mu, zašto si nas izveo iz Egipta? Zar hoćeš da žeđu pomoriš nas, našu decu i našu stoku? Mojsije zavapi gospodu, šta da radim sa ovim narodom? Još malo pa će da me kamenuju. Gospod odgovori Mojsiju, izađi pred narod i povedi sa sobom nekoliko izraelskih starešina. Zatim uzmi u ruku svoj štap kojim si udario po Nilu, pa pođi. Evo ja ću stati pred tobom na stenu kod Horiva, a ti ćeš udariti po steni i iz nje će poteći voda da narod pije. Mojsije učini tako na oči izraelskih starešina. Oni su krenuli iz Rafidina, pa su došli u Sinajsku pustinju. Izraelci su se utaborili tu u pustinji pred gorom. A trećega dana u sam osvit razlegne se grmljavina, munje počnu da sevaju, a gust se oblak nadvije nad gorom.
Glas trube snažno odjeknu, a sav narod u taboru zadrhta od straha. I tako je Gospod sišao na goru Sinaj, na njen vrh. Tada je Gospod pozvao Mojsija da se uspne na vrh gore. Mojsije se uspne. I Bog izgovori sve ove reči. Ja sam Gospod Bog tvoj koji sam te izveo iz zemlje egipatske iz kuće ropstva. Nemoj imati druge bogove osim mene. Ne pravi sebi idola, ni obličja od bilo čega što je gore na nebesima ili dole na zemlji, ili u vodi pod zemljom. Ne uzimaj uzalud ime Gospoda Boga svoga, jer neće pred Gospodom biti bez krivice onaj koji uzalud izgovara njegovo ime. Sećaj se dana subotnjeg i posvećuj ga. Poštuj svoga oca i svoju majku da bi ti se produžili dani na zemlji koju ti daje Gospod Bog tvoj. Ne ubi. Ne čini preljube. Ne kradi. Ne svedoči lažno protiv bližnjega svoga. Ne poželi kuću bližnjega svoga, ni ženu njegovu, ni slugu njegovog, ni sluškinju njegovu, ni vola njegovog, ni magarca njegovog, niti išta što pripada tvome bližnjemu. Gospod, reče Mojsiju, ovako reci Izraeljcima, videli ste da sam govorio s vama s neba. Zato ne pravite uz mene bogove od srebra, niti pravite sebi bogove od zlata. Kad je Gospod prestao da govori s Mojsijem na gori Sinaj, dao mu je dve ploče svedočanstva, kamene ploče ispisane Božjim prstom. Kad je narod video da Mojsije dugo ne silazi s gore, sabrao se oko Arona i rekao mu: Na noge, napravi nam Boga koji će ići pred nama, jer ne znamo šta se dogodilo sa onim Mojsijem koji nas je izveo iz Egipta. Tada Gospod reče Mojsiju: Idi i siđi, jer si iskvario tvoj narod koji si izveo iz zemlje egipatske. Brzo su skrenuli s puta koji sam im zapovedio. Izlili su sebi kip teleta, klanjali mu se i prinijeli mu žrtve. I još su govorili: Ovo je Bog tvoj, Izraelju koji te je izveo iz Egipta. Isus Navin je čuo buku naroda koji je galamio, pa je rekao Mojsiju: Ratna buka u taboru. Mojsije mu na to reče: Ne kliču to pobednici, niti žale pobeđeni. Pevanje je sve što čujem. Kad se približio taboru i video tele i igranje, Mojsije planu gnevom, baci ploče iz ruku i razbije ih na podnožju gore. Mojsije potom upita Arona: Šta ti je skrivio ovaj narod da si ga uvalio u tako veliki greh? Mojsije se vrati Gospodu i reče: O, kako je velik greh počinio ovaj narod napravivši sebi Boga od zlata. Ali sada im oprosti greh, a ako nećeš, izbriši i mene iz svoje knjige koju si napisao. Gospod reče Mojsiju:
izbrisaću iz svoje knjige samo onog koji je zgrešio protiv mene. Mojsije se obrati Gospodu. Ti si mi rekao, povedi ovaj narod. Ali mi nisi objavio koga ćeš poslati sa mnom. Ti si također rekao, poznajem te po imenu i ti si našao naklonost preda mnom. Ako sam dakle našao naklonost pred tobom, otkri mi svoje puteve da bih te poznavao i da bih i dalje nalazio tvoju naklonost. Uzmi u obzir da je ovaj narod tvoj narod. Gospod reče Mojsiju, iskleši sebi dve kamene ploče kao što su bile one prve, a ja ću na njima ispisati iste reči koje su bile napisane na prvim pločama koje si razbio. Gospod na to reče, evo sklapam savez. Učinit ću takva čuda pred tvojim narodom kakva nikada nisu bila učinjena ni u kojoj zemlji, ni u kojem narodu. Tada će svaki narod usred koga boraviš videti šta Gospod čini, jer ono što ću učiniti za tebe bit će zadivljujuće. Mojsije je okupio svu zajednicu Izraeljaca i rekao im, ovo je Gospod zapovedio da se čini. Kogod je vešt među vama, neka dođe da napravi što je Gospod zapovedio. Prebivalište, njegov šator i pokrivač, kopče, daske, obruče, stubove i podnožje, kovčeg sa njegovim drškama, poklopac i pregradnu zavesu, sto sa njegovim drškama i svim njegovim priborom, prinesene hlebove, svećnjak za svetlo i sav njegov pribor, lampe i ulje za osvetljenje. Kadioni žrtvenik sa svojim drškama, ulje pomazanja i začine za kađenje, zastor za ulaz u prebivalište. Žrtvenik za žrtve svespalnice sa bronzanom rešetkom, drškama i svim njegovim priborom, umivaonik sa svojim postoljem. Izraeljci su uradili sav posao onako kako je Gospod zapovedio Mojsiju. Mojsije je zatim pregledao sve radove. Pa kad je video da su uradili kako je Gospod zapovedio, blagoslovio ih je. Tada je oblak prekrio šator od sastanka i slava Gospodnja je ispunila prebivalište. Tako su sa gore Gospodnje krenuli na trodnevni put. Ispred njih je išao kovčeg Gospodnjeg saveza ta tri dana puta da im nađe mesto za odmor. Gospod reče Mojsiju, pošalji ljude da izvide Haransku zemlju koju dajem Izraeljcima i svakog otačkog plemena pošalji po jednog čoveka, neka svaki od njih bude njihov knez. Kad ih je poslao da izvide Haransku zemlju, Mojsije im je rekao, idite gore u Negev, pa se usmrite na gorje. Izvidite kakva je zemlja, da li je narod koji živi u njoj jak ili slab, ima li ih malo ili mnogo. Da li je zemlja plodna ili neplodna? Ima li u njoj drveća ili nema? Budite hrabri i donesite od plodova zemlje. Iz izviđanja zemlje su se vratili posle 40 dana. Po povratku su otišli k Mojsiju u Jaronu i svoj izraelskoj zajednici u Kadis u Faranskoj pustinji i doneli izveštaj njima i svoj zajednici, a pokazali su im i plodove zemlje. Ispričali su mu,
Otešli smo u zemlju u koju si nas poslao i zaista u njoj teku med i mleko. Ovo su njeni plodovi. Tada Halev utiša narod pred Mojsijem i reče: Hajde, pođimo gore i osvojimo je, jer je možemo savladati. Ali ljudi koji su otišli gore s njim rekoše: Ne možemo ići gore na onaj narod, jer je jači od nas. Tako su među Izraeljcima raširili nepovoljan izveštaj o zemlji koju su izviđali, govoreći: Zemlja kroz koju smo prošli da izvidimo je zemlja koja proždire svoje stanovnike, a sam narod koji smo videli u njoj je gorostasan. Na to se sva zajednica uzbunila i udarila u viku i narod je plakao one noći. Svi su Izraeljci gunđali protiv Mojsija i Arona. Sva im je zajednica govorila: E da smo samo pomrli u Egiptu ili u pustinji. Zašto nas Gospod vodi u ovu zemlju? Da poginemo od mača, a naše žene i deca da postanu roblje. Nije li bolje za nas da se vratimo u Egipat? Tada rekoše jedan drugom: Hajde da postavimo vođu i vratimo se u Egipat. Mojsije i Aron padoše ničice pred svom izraelskom zajednicom. Međutim, sva zajednica je pretila da će ih kamenovati. Tada se slava Gospodnja ukazala svim Izraelcima kod šatora od sastanka. Gospod reče Mojsiju: Dokle će me prezirati ovaj narod? Dokle će odbijati da mi veruju, uprko svih znakova koje sam učinio među njima? Udarit ću ih pomorom i zatrti ih. A od tebe ću učiniti narod veći i moćniji od njih. Ali Mojsije reče Gospodu: Kad to čuju Egipćani između kojih si izveo ovaj narod svojom silom, oni će to reći stanovnicima ove zemlje: Ako pobiješ ovaj narod do posljednjeg, onda će narodi koji su čuli za tvoje ime reći: Gospod nije mogao da dovede ovaj narod u zemlju koju im je u zakletvu obećao, pa ih je zato pobio u pustinji. Oprosti krivicu ovom narodu po velikoj tvojoj milosti, kao što si mu opraštao od Egipta pa do sada. Gospod reče: Opraštam po tvojoj reči. Ali tako mi života i tako slava Gospodnja ispunila svu zemlju. Nijedan od ljudi koji su vidjeli moju slavu i znakove koje sam učinio u Egiptu i u pustinji, a koji su me iskušavali 10 puta i bili neposlušni mome glasu, neće vidjeti zemlju koju sam uz zakletvu obećao njihovim ocima. Nijedan od tih što su me prezreli neće je vidjeti. Gospod je planuo gnevom na Izrael, pa je učinio da 40 godina lutaju po pustinji dok nije pomro sav taj naraštaj koji je činio zlo pred Gospodom. Četrdesete godine prvog dana 11. meseca Mojsije je rekao Izraeljcima sve što mu je Gospod zapovedio da im kaže: Čuj, Izraelju, Gospod, Bog naš, jedini je Gospod. Zato voli Gospoda, Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom snagom svojom. Sećaj se celog puta kojim te je Gospod, Bog tvoj, vodio 40 godina u pustinji, da bi te obuzdao i iskušao, te da bi saznao šta ti je u srcu,
da li ćeš vršiti njegove zapovesti ili ne. Drži zapovesti Gospoda, Boga svoga, da bi sledio njegove puteve i da bi ga se bojao. Jer Gospod, Bog tvoj, vodi te u dobru zemlju, zemlju potoka, izvora i dubinskih voda što izviru u dolinama i brdima. Gospod, Bog tvoj, podići će ti proroka među vama od vaše braće, kao što sam ja. Njega slušajte. Da stupite u savez sa Gospodom, Bogom svojim, koji Gospod, Bog vaš, sklapa danas sa vama. Da bi te postavio danas sebi za narod i da bi bio tvoj Bog, kao što ti je obećao i kao što se zakleo tvojim ocima Avraamu, Isaku i Jakovu. Jer ja ti danas zapovedam da voliš Gospoda Boga svoga, da slediš njegove puteve i držiš njegove zapovedi, uredbe i propise da bi živeo, te da bi te umnožio Gospod Bog tvoj i da bi te blagoslovio u zemlju u koju ulaziš da je zauzmeš. Ali ako se tvoje srce odvrati, ako ne budeš slušao nego zastraniš i budeš se klanjao drugim bogovima i služio im, kaže vam danas da ćete sigurno propasti. Nećete dugo živeti u zemlji u koju, prelazeći preko Jordana, ulaziš da je zauzmeš. Danas mi je 120 godina i ne mogu više izlaziti i vraćati se. Gospod mi je rekao, nećeš preći preko Jordana. Mojsije pozva Isusa i reče mu pred celim Izraeljem. Budi jak i odvažan, jer ćeš ti ući sa ovim narodom u zemlju za koju se Gospod zakleo njihovim ocima da će im je dati. Ti ćeš im je predati u nasledstvo. Sam Gospod ide pred tobom. On će biti s tobom. On neće odstupiti od tebe, niti će te ostaviti. Ne boj se i ne strahuj. S Moavskih poljana Mojsije se popeo na brdo Navav, na vrh Fazge, nasuprot Jerihonu. Odatle mu je Gospod dao da vidi celu zemlju, Galad sve do Dana. Gospod mu reče, ovo je zemlja za koju sam se zakleo Avraamu, Isaku i Jakovu, rekavši, tvome potomstvu ću je dati. Tebi sam dozvolio da je vidiš svojim očima, ali tamo nećeš ući. Mojsije, sluga Gospodnji, umre tamo, u zemlji Moavskoj, po reči Gospodnjoj. On ga je sahranio tamo, u dolini, u zemlji Moavskoj, nasuprot Vetfegoru. Do dana današnjeg, niko nije saznao gde je njegov grob. U Izraelju se više nije pojavio prorok kao Mojsije, koga je Gospod poznavao licem u lice. Njega je Gospod poslao u Egipat da učini sve one znakove i čudesa protiv faraona, njegovih dvorana i cele njegove zemlje, putem njegove moćne ruke i strašnih dela, koje je Mojsije učinio na oči celog Izraelja.
Ova zapovest koju ti ja danas nalažem nije preteška za tebe, niti je za tebe nedostižna. Reč je, naime, blizu tebe, u tvojim ustima i u tvome srcu da je vršiš. Danas pozivam nebo i zemlju za svedoke, da sam postavio pred vas život i smrt, blagoslov i prokletstvo. Stoga izaberite život, da živite vi i vaše potomstvo. Evo dolaze dani, govori Gospod, kada ću sklopiti novi savez s narodom izraelskim i s narodom judinim. A ovo je savez koji ću sklopiti s narodom izraelskim nakon tih dana. Stavit ću svoj zakon u njih same i upisat ću ga u njihova srca. Ja ću biti njihov Bog, a oni će biti moj narod, govori Gospod. Dakle, od Avraama do Davida bilo je 14 kolena, a od Davida do vavilonskog izgnanstva 14 kolena. Od vavilonskog izgnanstva do Hrista takođe 14 kolena.